Odakle ste vi momci? Ja sam iz Trebinja, Hercegovac. Petrinja. U Burlington vam budete? Ja. Ja sam iz Korinje. Ja sam iz Burlington. Ja sam iz ribolovnog udruženja Trebinje. Odakle ste car iz? Iz Berije. Čuvaj muda. Ej, tako, čopi, nema gdje. Pa baš leđa. Jes, vrtina, a? Pa ona voda trnu noge, evo. Evo ga, skraćujem. Aha. Zvoj ću mi sad, ja. Sam ga tako trebaš držati, znaš. Jesi, ludi, sreći. Jaj! Pusti ga sad, možda će odlepršat. Ne mrda se još, to ne. Neće, on još. Sam ga držiti još u vodnak, pa spusti ga dolje u vodu. Znao sam, baš je rekao, ovako nešto. I hoćeš ti da ide. A vaš šta hoćeš šipkice ovako u borbu? Ja sam šipkice ovako vadi. Ajde, zapliva. Ova je malo prije tu isto, ali vidim već ono krenjelo, ono, na, rekam ta stvar, sad će. Dobro si ga uhvatio, nema šta. Dobro, gdje ste i moji pripiće vjebosti? Nije još to poravio. Ali dobro, održa, ne okreće se. Ne okreće se, znaš. Pardon, svi koji štapu ostali ovo zakreće. Vidim, ima da se zaljubio od tebe, neće od tebe nigdje. Spolovno.